Dobrodošli u još jednu epizodu Super Sensei podcasta. Sa nama je danas Raša Milojević, rođen 8. novembra 1993. godine. Raša je dete 90-ih i dorćolac koji je se svestrano gradio baveći se mnogim poslovima, sportovima i različitim aktivnostima. Pored svega što je radio, njegova prva ljubav i dan danas najveća strast je rap. Raša je imao večito pitanje koje svi umetnici sebi postavljaju, a to je da li da se posveti svojoj umetničkoj ljubavi ili da radi nešto od čega ima leba. Pored svih predrasuda i posustajanja, Raša se bavio svojim ličnim razvojem i on dan danas istrajava sa svojim ciljevima. Raša je živeo na suprotnoj strani sveta preko okeana, radio na brodu i gde god da je otišao, njegova ljubav prema hip-hopu ga je pratila. I sada se nalazimo pred trenutkom kada će izbaciti svoj prvi album. Raša je sensei koji će nas podučiti koliko je zapravo jak inat umetnika i kako na putu ličnog razvoja odustajanje nije opcija. Dobrodošao, Rašo. Bolje vas našao. Kako ti se sviđa moj uvod? Da li misliš da sam te ispoštovao? I ispoštovao si maksimalno neke reči, možda ni ja ne bi sročio kako si ti to rekao, ali su bile on point, što bi se reklo, i drago mi je. Hvala ti na lepim rečima. Ništa, pa ja sam samo pričao ono što sam video i osetio i ti si, mislim, bio inspiracija za to. Pošto mi se znamo već ko zna koliko, mislim, ja kad znam za sebe, sećam se tebe. Koliko ima? Sad stani, mislim, da, otprilike, ali da, pa djebot, u stvari, ne sam da opsujem, ja se izvinjam, to ćeš morati da sečeš. Ma ne, A, opušteno, da. ali, evo sad se nešto razmišljam, ima, da, sigurno, pa skoro pa od kad smo se rodili, bukvalno. Ne znam da li Pa smo da, baš od tada, ali tu negde od beba, brate, tako da imamo ti i ja dosta istorije i imamo dosta o čemu možemo da razgovaramo i da pripovedamo. da, pa naše porodice se, mislim, družile su se i pre nego što smo se rodili i onda nekako, znaš, ja kad se setim detinjstva imam tako par nekih ljudi koje, znaš, stalno, bio si na svakoj mojoj slavi i ja na tvojoj ali zanimljivo je koliko su se stvari promenile od tada. Znaš, tako kad imaš te prijatelje iz detinjstva i kad se srećete tako, mi se ne viđamo često, jer smo uvek ili otputujemo negdje ili radimo nešto ili u svojim smo nekim poslovima, ciljevima i to, ali opet kad god se sretnemo, ispričamo se kao da se svaki dan viđamo. Mislim, uopšte ja, na primjer, ne osjećam tu kao distancu, znaš. Ne znam da li ti imaš sličan osjećaj. Ne, apsolutno, i hvala Bogu na tome, zato što ja mislim da ta distanca u stvari doprinosi još na tom prijateljstvu, jer u tom periodu kad se ne vidimo ima toliko stvari koje se izdešavaju i toliko život se prosto desi sam po sebi, da te baci s leva na desnu, gore, dole, kako god, i ima dosta stvari koje možemo da podelimo, a isto tako ima situacija gde možda se i ne nalazimo, to jest ne snalazimo kako treba, pa onda sednemo, popričamo sa nekim kao ti i ja, ili popričaš ti sa nekim drugim svojim starijim prijateljima, ili ja sa svojim isto tako, pa kao podelimo iskustva i vidimo Da. kako bi moglo lakše da se izađe iz te situacije, ili kako bi ta situacija neka mogla da se sredi. Prosto smatram da to je jedan od zadataka prijatelja, na kraju krajeva. Jeste, da, ja mislim da smo obojica dobri slušaoci. To je prva stvar koja je bitna kod prijateljstva, da umemo da slušamo i saslušamo i opet da ne budemo u fazonu samo, slušaj, ovako ćeš to da rešiš, znači da dajemo savete, nego podelimo te neke svoje lekcije koje smo naučili i prosto ja mislim da takvi razgovori su dosta bitni danas, jer svi mi prolazimo kroz neke naše izazove, imamo ciljeve određene i ako, na primer, ti se pronalaziš u umetnosti i muzici, u čemu ja se definitivno ne pronalazim, jer sam antitalenat, mislim, volim da pevam, ali bolje da ne pevam, ali opet Veruj mi, i meni su dosta, pričali iste stvari.
Da, pa da, možda vidjet ću, možda i moja Možda si karijera. upravo, ko zna, vidjet Možda ćemo. bude nešto, da, bude nešto od mene, da, ne sledeći kao Slim Shady, Dorčalski. Ne, nikad ne odustaje, tako je, nikad ne Da, odustaje. da, da. Ali opet nekako drugačije imamo, rekao bih, bitke i drugačije izazove, ali opet nešto što sam ja uspeo da naučim kroz svoj lični razvoj, može da doprinese tvom trenutnom izazovu ili razvoju. I zbog toga sam i hteo da se sastanemo ovako, jer sam, milion puta sam imao taj osjećaj u toku tih razgovora, pa ovo što mi sad pričamo, osjećam se kao da smo u podcastu i samo nam fale još kamere i mikrofoni i to je to. I evo, konačno smo Realizacija. obistinili to, da, da, da. Tako da, mislim, imamo danas svakakve neke teme o kojima možemo da pričamo i eto, za početak sam teo da te pitam, da li se sećaš kada je nastala ta ljubav, ta tvoja ljubav prema muzici, prema repu? Pa prema muzici je nastala jako, jako rano, s obzirom da su oba moja roditelja bili muzičko obrazovani, u stvari, precrtaj to, ne baš muzički obrazovani, nego bi pre rekao naslušani, bolje rečeno. Nemaju, koliko ja znam, ne znaju da sviraju instrumente, ali znaju muziku, prosto tako, znaju dobru muziku. Otac je radio na radiju od kad i pre nego što se ja rodio, bio voditelj na raznim radijima, majka je celo svoj život bila sekretarica, ali uvek me okruživala dobra muzika i uvek su znali da izaberu za sebe, pre svega šta je njima dobra muzika i kako šta njima dobro zvuči. Slušalo se uvek nešto kvalitetno, posebno sa majkom koja je u bazda volela R&B i soul. I to je priča, ona kaže to slušala i dok je bila trudna sa mnom, tako da verujem da je imalo i to nekog uticaja, kako je bebi u stomaku, to je kako se majka osjeća kad sluša nešto. Beba, pretpostavljam, to registruje i pretpostavljam da je odatle krenula prosto muzika. Znači, prvo sa R&B, popom i neki, da kažem, soul, a malo dublje i ulazak u rap je došao tek negde sa nekih, pa ja bih rekao 10-11 godina u stvari. I to zahvaljujući Ćaletu, koji je, dobio sam mali MP3 player od nekih, mislim od nekih od rođaka iz Švedske, i u taj MP3 player on je stavio, ne pojma koliko je pesama moglo da stane na 256 megabajta, i prosto je... To je tada bio maksimum. Da, 256 megabajta maksimum tada, ako moglo, lupam sada 40 pesama i to je mnogo. Da. I tu je stavio prvo Tupaka, 50-a, naravno Eminema, sve što je bilo u tom momentu aktuelno, ali Pak je bio taj koji me je uveo, da kažem, u rap. Prva pesma koju sam čuo od njega bila je Ghetto Gospel i ja sam se zaljubio u pesmu zato što je bila je prva rap pesma koju sam čuo, a da ljudi nisu pevali o drozi, o kurvama, o ubijanju jedno drugo i tako dalje, tako dalje. Prosto malo sam drugačije gledao na rap tada i danas kada vidim kako je sve počelo, Paku sam jako zahvalan iskreno za muziku koju je ostavio. Pa je onda nastavio da se razvija na naš, kako da kažem, na naš rap. Kaži mi samo ako se sećaš, izvini što te prekidam, ako se sećaš, spomenuo si 50-a i Eminema, znači su to bile početak 2000-ih? Malo kasnije. Malo kasnije, negde više 2004. 2005. u stvari. Da, pošto tad je početkom 50 izbacio onaj njegov najpoznatiji album. Valentine's Day Massacre, da. Get Rich or Die Trying isto je. Get Rich or Die Trying izbacio ranije, ako se ne varam. Još baš negde 2000, da neću otlažem da li 2001. ili druga, ali sad ne mogu da se setim. Uglavnom, Valentine's Day Massacre je izašao malo kasnije i prvi koncert mi je u stvari bio 50, kad je bio u areni, pošto je on otvarao 2005. ako se ne varam, otvarao je arenu. I to je bio za mene bukvalno, VIP kao predgrupa i ja mislim, ne mogu setiti da li bio još neko pored njih i onda 50 koji izlazi, brate,
kao najveći boss nad bossovima otprilike, tako Da. da tu je definitivno se cementirala On ta je ljubav tad prema hopu. dominirao, da, on je tad Da, dominirao, da. znači svaka njegova pesma je bila ono što kažu fire, znači nema, Da, zato što je ne, on lik, je, da, era je bila njegova tada prosto. I dan danas ne postoji niko ko je imao takav izlaz, da kažemo, tako predstavljanje svetu, kao što je on imao sa svojim albumom koji je bio Get Rich or Die Trying. Znači, ne postoji niko ko je napravio takav uticaj od njega. da. On je baš Ali bio, ipak i dalje je glavni. tebi je Tupac bio glavni, znači on je prosto, Da, zato što je Pak, povezao sam se dosta sa njim. Pak je bio čovek koji je u isto vreme bio i tvrd, ali i mek kada želi da bude tako. mhm, Da kažem tako. Znači osoba koja je znala kada da stane i da se suprotstavi nekome ako je potrebno, ali isto tako je znao da stane i da kažem, da se suprotstavi, da se ono, suoči sa nekim, a isto tako je umeo da po muzici, makar što čujem, umeo je da obrati pažnju na neke druge stvari. Na situaciju u društvu, na ljude oko sebe, na način života, prosto i kako bi to svi mogli nekako da popravimo, da evoluiramo, da jednostavno rastemo. To je ono što je meni njegova muzika, što me njegova muzika naučila i tu da. sam u stvari shvatio šta je srž hip-hopa. Da, on je veoma dubokoumno pisao te mislim stihove i on zapravo, imao sam gosta pre par epizoda koji je isto reper i on je iz Londona i on je baš onako opisao sebe uh, on je rekao I'm a rap poet. Znači on nije Mm, samo rap artist ili ovo današnje što imamo sve, nego prosto to je neka poezija. I ja mislim da je Tupac isto na neki način, on je nalazio inspiraciju, znači njega nije primarno inspirisao kriminal i sad nije hteo da se hvali kao recimo većina današnjih repera šta voze, šta nose, s kim bleje i to, nego on je prosto, kao što si rekao, on je upio tu okolinu i hteo je da stavi do znanja i da skrene pažnju na neke bitne vrednosti, na neke bitne stvari. Pazi, moram da te ispravim u stvari, zato što je Pak jeste i hvalio se i kolima i gangsterskim Jeste, a? životom i sve to jeste. Imao je on obe strane. Imao je i to, i taj moment, da. Imao je taj moment, apsolutno, pa Da. ceo njegov prelaz, da kažem, oni pravi slušalci repa to znaju. Ali od momenta kad je on prešao na zapad, njegov ceo album je bio gangsterski album. I opet je isto imao značaj i suštinu u sebi, nije bio čist gangsterski, Mhm. ali Tupak je imao prosto obe strane. I ako pričamo o ličnom razvoju, ja smatram da je za isti taj lični razvoj čoveku potrebna i jedna i druga strana, i crno i belo. I sve što ima između, prosto, jer a, ne može osoba da se razvije na pravi način i da raste kako treba ukoliko ne prihvati anđela i demona. Prosto. Nema, ima ograničenja u tom slučaju. Jer ukoliko se fokusira samo na jedno i odlučuje da ignoriše prosto neke druge stvari, da ih stavi ispod tepiha ili šta god, to će te iste stvari koje pokušava da sakrije će samo u jednom momentu da se pojave, veće nego što su ikad bile i napravit će rasulu. I zbog toga je jako bitno zato kažem da je jako bitno da osoba se fokusira na jednu i na drugu stranu. Mi moramo da znamo, da upoznamo sebe i da znamo u čemu smo i dobri i u čemu smo loši. I kada smo dobri i kada smo loši, zato što ne postoji ni jedna osoba na svetu koja je čisto dobra ili čisto loša. Da. Prosto uvek smo oba, samo moramo da prepoznamo kad smo jedno i kad smo drugo. Da, pa jedan od najpoznatijih psihologa, Carl Jung, baš naziva tog demona senkom i govori kako svi mi imamo našu senku i da naša senka doseže do samog pakla, ako joj dozvolimo. Tako je. I mi možemo, mislim, ako se pravimo ludi i pravimo se da smo mi kao 100% dobri, mislim, ignorišemo samo tu senku i ona, kad je ignorisana, ona
vrlo lako podivlja. Tako da je, da, u pravu si i apsolutno se slažem i Tupak je eto dobar primer kako je on imao znači tu tamniju stranu i tu svetliju stranu i umeo je i da priča i o eto, gangsta stvarima, a i takođe o nekim zaista bitnim vrednostima života i koja njegova pesma je recimo onako za tebe dobar pokazatelj, eto te svetlije strane. Uf, pa pazi, mnogo. Ne mogu tek tako da stavim prst na jednu stvar. Mogu da spomenem, evo zato što sam je malo pre spomenuo, prva stvar koju sam u stvari čuo, što kažem, bila Ghetto Gospel, je to pesma koja se baš obazire na život, Mhm. na njihov život u getu, u to ono, kao mladog crnog čoveka u getu. E sad, ja ne mogu Aha. da se poistovetim u potpunosti sa tim, ali mogu da se poistovetim sa dosta stvari iz te pesme, iz njegovih generalno ostalih pesama, zato što proživljavamo jako slične situacije ovde kod nas. Odrastali smo u nekim sličnim okruženjima na kraju krajeva. Mhm. Pa I da. na kraju ne bih mogao tek tako da kažem da je, mislim, ko što sam malo pre rekao, imao je obe strane, Mhm. ali je to bila samo nus pojava njegovog okruženja gde on žive. On je samo naučio kako da svaki taj moment da pretoči u pesmu i da izbaci to iz sebe i da jednostavno se oslobodi te neke, kako da kažem, energije koje mu je možda i bila previše, a isto tako da oslobodi ljude oko sebe iste te energije, iste te tenzije. Jer to je, na kraju krajeva, to je poenta muzike. Ona ima Da. čar da prosto samo kada čuješ neku pesmu koja ti svidi, nebitno koji je žanr, kada čuješ neku pesmu koja ti svidi, samo da ti oslobodi da te oslobodi tog tereta. Da samo Mhm. ono, da lakše prođeš kroz sve to i to je jedna od najlepših, ako ne i najlepša stvar muzike. Da. Zato što nekako opiše to što ti osjećaš. Dosta nas osjećamo nešto i ne znamo, prosto ne možemo rečima da opišemo, ali kad čujemo tu pesmu i čujemo nekog lepo da to sve sroči i upakuje, onda osjećamo i kao da to što osjećamo je uvaženo na neki način i vidimo da još neko ima te izazove koje mi imamo. A ti si rođen 93. pa jel se sećaš možda bombardovanja? Ti si Naravno, tad imao 6 godina, da. naravno. Znači, to je, sećam se raznih scena od tada. To je bilo i ružno i lepo vreme opet u isti mah. Mhm. Jer tokom svih tih 90-ih, tada sam živeo na Miljakovcu sa svojima i u cijeloj toj zgradi je vladalo je neko zajedništvo, da kažem tako, otprilike. Znači, svi su Da. znali, svi smo se znali, sve su komšije znale ko je ko. Mi klinci iz zgrade koji smo uvek jurcali i ono, zajedno igrali se, bili iza zgrade u parkiću, znači na sve strane i škola koja je bilo tu preko puta. A, to je prosto bilo jako lepo, ko što rekoh, vreme zbog toga što su se cenile neke stvari koje danas mislim da Mhm. su malo zapostavljene. I mi smo u tim momentima, koliko god da je to opasno vreme bilo, pošto jeste i ne samo zbog bombardovanja, nego u tom periodu su upadi na gajbe i krađe i Da, razne da. druge stvari su bile skoro pa svakodnevnice. Divlji zapad. A, Da. pa može se reći u neku ruku, da. Da. I mi smo u stvari u tom periodu unutar zgrade umeli da ostavimo otvorena vrata ono na celom hodniku. Znači od svakog stana da su otvorena vrata od stana, da smo ono šetali između stanova, dodavali se, pričali, ono jurcali, zajebavali se, igrali karte u hodniku. Tako da za to me vezuju neka lepa sećanja, ali takođe me vezuju neka ružna, ono gde Kevi pukao prozor iznad glave dok je spavala. Prosto, na primjer, znači bukvalno rasuo se na Mhm. komade, pukao je preko nje i preko da nije, hvala Bogu, bila je pokrivena ćebetom i nije ništa strašnije od toga se Da. nije desilo. Ali ono, bomba je pala tu blizu nas. Ne mogu da kažem koliko blizu, mislim gore na Miljakovcu 3, da mi smo bili fazno na Miljakovcu 1, tako negde. Aha. Pa Tako da, da, opet ono, bomba je bomba, da. I da je... bilo je baš upečatljivo vreme, da kažem tako.
Da, Prosto mislim da je, danas ljudi nisu svesni koliko su to teška vremena bila. To pa je prosto, mislim da ni naše generacije nisu isto toliko svesne da, koliko su ta vremena bila, a mi smo se rodili baš u tom nekom periodu. Znači, da. Keva mi je rekla da baš taj kraj 93. je možda bio i najgore vreme tokom rata, jer su zbog sankcija, zbog zime, zbog svega i svačega, i ali ja se toga lično ne sećam. Tog perioda nekog, ono, kao tako strašnog, jebi ga, ne mogu da se setim kao dete. Oprosti, morat ćeš ovo da bluruješ, to jest da bip staviš preko, verovatno. Što? Zato što sam rekao jebi ga, zato, kao što sam i sad Ma, rekao. opušteno, ma ne, neću to, to je normalno, mislim, E, ovo je ipak, da, slobodno, top, da, top, umetnička sloboda. onda umetnička Ovaj, sloboda, može. da, da, pa mislim, bio si klinac i ja sam isto, ja sam imao 3 godine kad je bilo bombardovanje i mi uopšte nismo mogli da budemo svesni tog pritiska. Mislim, ja se sećam, onako jedva se sećam onog zvuka sirene, ono kad, što je bilo upozorenje kada Ja ga se sećam, bomb... kao da je juče bio. Da, Ja se toga sećam kao da je juče bio. Zato i što tu je je, bilo, da, kaži. izvini, ja se tebe prekinem, znate. Ma, teo sam da kažem samo toga se jedino sećam, a sećam se, mislim, ne znam, to sad nisam siguran da li sam sanjao ili se stvarno sećam, ali sećam se neke scene u skloništu, pošto smo mi imali ono u zgradi u podrumu sklonište i tu su došli znači ljudi iz 3 različite zgrade i ono to neko druženje, tako jedne slike se sećam. Ali ovako ostale stvari su mi pričali moji i tako neke komšije, ono, i stvarno je jezivo vreme bilo. Stvarno, prosto, a verujem da se ljudima koji su tad imali, znači koji su odrasli bili, njima je tek bilo jezivo, jer su oni morali da idu i na posao. Zamisli, ono, bombe ti padaju, ti moraš da ideš na posao. Moraš da Mhm. odeš da zameniš dinare u marke, da ne bi sutra imao, mislim, ono, bezvredan novac. I pričali su mi moji, ne znam, čekaju u redu po 2 sata da bi mi uzeli samo da bi uzeli litar mleka za mene. Mislim, tako neke Mhm. stvari koje čuješ, ono, si u fazonu kao, znaš, kao da je smak sveta, ali zapravo jeste bio za nas, za našu državu, je to bio smak sveta. I onda to je dobra, ja mislim, paralela sa ovim što si pričao vezano za Tupaka, kako je on odrastao isto u nekim teškim uslovima i našu inspiraciju u tome. Pazi, dok su oni imali ratove njihove na ulicama, a mi smo imali rat ovde, pravi rat. A u isto vreme se u stvari događao i rat na ulicama kod nas. Znači, Da, raznorazni, mnogo mladih ljudi tada koji su bili mlađi nego što smo ti i ja sada, su mnogo brzo sazreli, bili su čak i zreliji za neke stvari nego što smo možda morali ti i ja su. sada isto tako. Morali su da Morali su. odrastu, da. Prosto je moralo i tad je bilo ludo vreme i za njih, ali opet kažem, ti i ja se možda ne sećamo toga jer smo bili klinci, ali se sećam drugih stvari. Sećam se, ono, sad ne mogu sada, u stvari, ne mogu da se setim iz kog filma je scena kada bacaju hleb iz kamiona. Da li su to bilo Lepo selo, lepo gore ili Rane, ali ta scena je u stvari bila, to je stvarno bilo tako. Znači, ljudi su ispred kamiona čekali, to jest iza kamiona čekali da im dobace hleb, Da. da im dobace sve i svašta. Marke koje se zarade u tom momentu mogu u roku od sat vremena da im opadne vrednost i u jednom momentu ako možeš da kupiš lupiću pola radnje, za sat vremena ne možeš da kupiš jaje, mleko i salamu, otprilike. Da. Toliko je ono, osciliralo da je to nevrovatno. Pa da, Ćale je inflacija, da, takođe, teška. da, Ćale je u tom momentu, u početku bombardovanja u stvari, Ćale je radio na B92 i bukvalno pola sata pre nego što će da padne bomba, tada na B92 je Ćale izašao i hvala Bogu na tome, jer Da. ono, malo je falilo prosto, da kažem tako. Tako da, bio je to interesantan period u mnogo aspekata. To je turbulentno i
problemi i prepreke koje su naši roditelji morali tada da pređu sa lupom. Keva me rodila sa 24, Ćala imao 28. Ja sad imam 32 prijatelju, znači ja sam u stvari prošao godine koji su oni, Da, kad su oni mene imali i u tim godinama su oni morali da driblaju kroz sve, ali bukvalno kroz sve. Tako da svaka im čast. Iskreno, to je jedina da. stvar koju mogu da kažem. Na šta god da i kako god da su svi ispali, brate, zahteva snage i mentalne i fizičke da se progura sve to. A pogotovo u stvari mentalne, da ne pričamo i o emocionalnom i o svemu ostalom, nije lako. Jeste, da, mislim, roditelji 90-ih treba medalju da dobiju, majke mi. Za sve što su i pored, mislim, danas se ljudi žale naš, za neke stvarno gluposti, ali ti 90-ih si morao, znači, pored svih tih obaveza i odgajanja dece i ono, računi i čuda, i još su ti bombe padale, mislim, oko tebe, znači, ne želim da umanjim današnje izazove koje ljudi imaju, ali stvarno Nikako. treba, da, Nikako ne to. Ovo je u stvari tvoj i moj način da mi odamo počast svemu tome što su oni prošli, realno. Jer, da, a, gledaj, ti i ja smo živi i zdravi na kraju. Obe ruke, obe noge, oba oka u glavi, hvala Bogu, normalni koliko toliko, ono, da, trudimo se. manje više, da, A, izvukli su nas, uspeli su da nas izguraju na da, pravi put. I to je ono, sa svim tim, apsolutno. Nema, nema u bilo kom momentu nema momenta, nema, bože me sad čujem, da ne dupliram reči, ali nema ni jednog osjećaja nezahvalnosti, nema ni jednog, da, ni trunke, ljutnje ili mržnje ili što niste ovo, što niste ono, mislim, bilo je, dok sam odrastao, morao sam i ja da shvatim neke stvari zašto nisu, pa jebi ga, nije bilo nije bilo kapacitete, ili nije bilo financije, ili ni nisu mogli sve i to što nisu mogli, nekad su uspeli da urade čak. Znači, da. vrlo često se dešavalo da su neke nemoguće stvari uspeli da urade, pa i tome ako ne budem ako ne budem odao poštovanja tome, ja mislim da mogu slobodno da se pozdravim sa sobom i sa svime što su oni se trudili da izgleda od mene. Da, to je mnogo bitna tema, zahvalnost. Znači, naši roditelji stvarno zaslužuju najveću zahvalnost od nas i za sve što su radili, pored svih tih problema, izazova. Mislim, problem je mala reč za sve to što se dešavalo, ali stvarno svaka vam čast. Evo sad zvanično poruka da od mene i Raše. Hvala vam puno. I teo sam da te pitam vezano za muziku. Eto, znači, prošao si kroz te 90-te i Tupak je bio velika inspiracija i um, taj njegov prikaz ili taj njegov kao, kako da kažem, taj njegov prikaz te tame kroz koje on prolazio i kako je prolazio njegova kontemplacija. Eto, to je ono što je tebe privuklo. A verujem da dosta ljudi, mislim, ja volim više stranu muziku da slušam. I ja sam slušao Eminema i 50-a, Tupaka ne toliko, ali Eminema i 50-a sam baš slušao. I kad sam bio klinac, znaš, ja to nisam nešto puno razumeo, znaš, recimo od Eminema, kako se beše zove, Forget About Dre Mhm, i Lose Yourself, naravno. naravno. Znaš, kad sam bio klinac, ovo mi super zvuči, ovo je cool, znaš, razumeo sam reči, ali sad kad slušam, znači, totalno drugačiji doživljaj. I ono što se ja uvek pitam za sebe, zašto sam ja tada izabrao da, eto, koliko ljudi je slušalo, ne znam, Cecu, Lepu Brenu, mislim, ok, slušali smo i mi, ali opet nekako nama je primarno bilo ova neka muzika sa stvarno nekim jakim tekstom i životnim i lični razvoj, motivacija, inspiracija. Mhm. To je ono što je mene pokretalo. I zašto misliš da si ti isto izabrao, eto, taj žanr i to više da slušaš? Sećam se, mislim,
Znaš, ono, kad zamislim tebe kao klinca, sećam se da si nosio ono majicu Tupac ili, ne znam, ako se ne varam, i neku Bad Copy majicu i tako. Ovaj, to si uvek u školi, ono, nosio i onda razmišljam, eto, zašto si nekako odgovorio sebi na to pitanje, zašto si baš njih izabrao, a ne ovo mainstream što svi ostali slušaju? Borba. Zato što je, ako je meni nešto falilo u životu, to jest ne da kažem u životu, ali ako mi je falilo karakterno, to je verovatno bila borbenost. Ja sam za sebe smatram da sam kao klinac bio jako mekan. I oni su me kroz neke situacije u kojima nisam umeo da se snađem, kad sam bio baš, da Mhm, kažem, ne mogu, neću da kažem depresivan, zato što ne znam, tad nisam ni razumeo šta je depresija u stvari. mhm, Ali kad ja sam bio jako tužan, a, Tupakova muzika pre svega je bila ta koja me, to jest on je bio taj koji mi je pomogao da se ostavim kao da nisam sam. Prosto. mhm, I svaki put kada bi, na primjer, išao u školu, to je bilo za vreme osnovne, to je bilo kao da me neko ono uhvati pod svoju glavu i to jest pod moje rame i kaže ajmo, idemo mhm. još malo. I povezalo se prosto sa nekim, da kažem, drugim situacijama u životu kao što je izbor sporta, jer kroz život sam trenirao i tenis, i karate, i vaterpolo, i Wing Chun, ali najveća ljubav od svega je bio kajak. I Mhm. po završetku osnovne škole, prvi moj trening u kajaku sam ja bio u fazonu, ok, ja hoću ovo još, i daj mi još, i daj mi još, i daj mi još. I kroz kajak sam naučio da koliko god je teško, koliko god sam mrtav umoran, koliko god se znojim, koliko god me sve boli, ja toliko u stvari volim to, da hoću još, jer ću biti sve bolji u tom. Ali trebalo je, da kažem, možda neko da mi dođe da mi uliva tu motivaciju konstantno. I to je bila muzika u stvari. To su Da, bili DMX, Sindikat, lupam, 50, VIP, Eminem, THC, znači Marcello, Struka, nemam pojma, znači mogu da ti brojim i da, da ti da, nabrajam koliko god hoćeš, ali to je bio prosto rap za mene. To je bio taj moment gde u repu niko nije odustajao. Prosto jednostavno. Znači da, u repu nikad niko nije odustajao u muzici koju sam ja slušao. Svi su bili izgore još malo, guraj. Pravi ostaju. I to je jedna velika istina. Pravi ostaju. Tačnije, pravi istraju. I da, poenta je da istraješ samo kroz sve šta god da se dešava, da koliko god da je teško, koliko god da si sluđen i nesnađen, samo istraj u tome što voliš. Ako voliš dovoljno, samo guraj i to je to, ništa više. I to je neka mantra, da kažem, kojom se trudim da se vodim u životu i dan danas. A, borbenost je nešto što sam razvijao i što nikad ne želim da prestanem da razvijam, zato što ako ne razvijaš borbenost, ona polako kreće da se, kako da kažem, da se smanjuje. Jednostavno, u nekim situacijama mekšaš, pa opet zavisi kako je ko na kom da, nivou, ali otupiš, gubiš oštrinu, prosto. I to da, nikad nije dobro. Dobro je biti, da kažem, u stvari mekan u nekim situacijama, ali nikad tup. Ima razlike između ta dva. Budi mekan, znaj kada da budeš nežan, lagan, ali uvek budi spreman i budi oštar. Da da, kažem, da. prosto to je neka poenta svega. Da budeš fleksibilan, ono, Tako je, lagan što tako je. ti kažeš, da. Pa da, mislim, svi ti reperi koje si spomenuo, oni su veliki motivatori. Oni, znači, ljudi kad imaju neki izazov pred sobom, kad idu u teretanu, kad prosto nešto hoće da stvore, da izgrade, oni će slušati takve ljude i njihove pesme će ih motivisati. Ja znam po sebi, prosto, kad recimo kad idem da trčim i kad znam da, ne znam, osjećam noge me bole, znači moram da stanem, pustim Eminema, pustim Phenomenal, Kings Never Die, znaš, i
till I collapse. Istrčim ta To ti je 3 dovoljno. kilometra kao da nije ništa bilo. I till I Da, collapse, da, till I collapse, to baš ono kad osjećam sad ću da se onesvestim, pustim to i kao da dobijem neki turbo, znači ono, samo me, bukvalno ta pesma me gura napred. I jer to je, stvarno, da, izlačiš, izlačiš motivaciju ili prosto izlačiš energiju iz svega. To je na da, kraju ono što ti je potrebno, to ti je gorivo. Ti ako nemaš energije, ne računajući to što si stvarno umoran, ako si mrtav umoran, ali ovde kad odlučiš da je kraj, tu je stvarno kraj. da, I uvek treba neko gorivo za mozak. Prosto neka energija što će samo još da potpali tu iskru, da te malo zalufa još, da ti da taj dodatni boost, taj nitro, koji će samo da ti pomogne da izdržiš do kraja do koji god cilj daje. Tako da, apsolutno, ko što rekao, borbenost, jer uvek, uvek se mora da se borimo u životu. To je nešto što ne samo ja, mislim za sve nas je velika istina. Moraš da se boriš, šta god da radiš, prosto nikad ti ništa neće doći tek tako ponuđeno na tacni. Mora da se, mora da se prođe neke stvari da bi mogao da zaslužiš neke druge, tako. I onda ako ti se desi da nešto dođe tako ponuđeno na tacni, dobro se zapitaj da li je, šta je začkoljica? Da li sam ovo zaslužio već ili tek treba da zaslužim? I da li neko hoće stvarno da me, da kažem, nasamari ili je neko stvarno dobar prijatelj. To su ono polariteti koje isto tako mora mozak da razmišlja o tome i da vodi računa o svemu tome. Tako da da. nije, čak i da si, nemam pojma, rođen pod kakvom srećnom zvezdom, opet ćeš imati neke prepreke koje stvarno neće biti lake ni za koga da pređu. A kamoli za neko Da, ko nema nekog iskustva u životu. da, apsolutno. I ti reperi, koliko vidim, su za tebe i za mene bili bukvalno mentori na neki način. Jer Tako je. mi smo imali pitanja, razna neka pitanja, znači ja i ti smo filozofi duboki i O, i onda, znaš, toliko pitanja i kad kreneš da pričaš sa društvom, oni su stvarno, ajde bre, šta lupetaš, ajde, znači nemoj da budeš čudan tako, ajde, dođi da igramo fudbal, znaš. A ti ono, da ne možeš da spavaš, razmišljaš o tome i onda pustiš tako neku pesmu i u fazonu si ovaj stvarno priča, ovo što priča ima smisla. Znači, mhm. to su definitivno mentori i stvarno kad pogledam, ja prosto ne bih mogao da zamislim da odem recimo u teretanu, a da ne pustim neku takvu pesmu. Znači, ono, ne mogu, prosto toliko puta sam odslušao, ja ne znam kad bi se sabralo sve, to je sigurno 3 godine slušanja and counting. A ima jedna vrlo zanimljiva teorija, podsjetio si me sada na nju, ima ta teorija da mi uvek kad mislimo da smo dostigli limit, da smo na 60% samo. I da je to jedan mehanizam preživljavanja koji Mhm. prosto, eto, mi imamo, da bismo se štedeli, kako da kažem. Sad recimo ako, evo, dobar primjer je trčanje i ti sad ono trčiš i osetiš, ok, ovo mi je, kao, oni to zovu da udariš zid, znači ne Mhm. možeš dalje, ali mnogi sportisti kažu da je to tek tvojih 60%, jer nas telo, naš taj mehanizam preživljavanja nam govori, ok, sad stani, jer ko zna da li ćeš, ne znam, pošto naše telo nije dovoljno se razvilo, mi i dalje kao da živimo u kamenom dobu, gde si ono morao da uloviš hranu i sad, ako ti trčiš, i u fazonu telo ti kaže stani, to je zato što telo zna da moraš da sačuvaš te masne naslage za kasnije. Znaš. I onda zbog toga nam Mhm. kaže, nemoj da preteraš, znači posle ima da crkneš od gladi. I onda, ali mi naravno ne živimo u kamenom dobu, možemo sebi da priuštimo da nastavimo da trčimo i možemo taj limit koji nam telo postavlja da pređemo i da nema to sa neke kobne posledice. I ja mislim da ta ideja da smo mi uvijek na 60%, da to je, na primjer, mene motivisalo i nekako me pokretalo da pređem te svoje limite u fazonu, ok, znači,
ne samo kad je u pitanju treniranje, nego i prosto neke lične neke ciljeve, kao da li, evo, hoću da nađem ovaj broj klijenata. I znaš, i ono ti u svojoj glavi imaš, pa 10 klijenata je stvarno puno u prvih mesec dana da nađeš. Mhm. Ali, i onda kad sam to uspeo, onda, ok, ajmo sledeći mesec 20, znaš. I onda uspeo, i onda ajmo na 30. I to što sam ja postigao, da sam sebe prvog dana pitao da li ćeš rok od 3 meseca 30 klijenata da nađeš, znaš, ono, sebi rekao, ma to je nemoguće. Znači, mi nekako sebi postavljamo te granice ili nam taj mehanizam preživljavanja postavlja granice, ali te granice, da me čuješ? Mhm, mhm. Ali te granice, ključna stvar je tu da ih mi postavljamo, kako god okreneš. Tako je. I zašto onda ne bi, ako mi postavljamo, zašto onda ne bi pucali visoko? A, to je, ta rečenica što si upravo, to je ta teorija koju si upravo rekao je nešto što mi je, da budem rodno svestan, trenerka ili trenerica, ne znam koji je ženski rod od te reči ispravan. Uglavnom, ona nam je rekla dok sam trenirao kajak baš tu rečenicu. Ja mislim baš u periodu kad sam bio najaktivniji, da Mhm. kad sam mislio da sam ja, ono, brate, ne mogu više, kaže, tad ga zgazi. Tad ga zgazi. Da, Jer to je moment u stvari u kom ti pomeraš tu granicu. da, Ti si došao do tvoje trenutne granice i zagaziš ga samo malo još preko i zadržiš ga malo preko, da, ti pomeraš tu svoju granicu konstantno. I kad to radiš u nekom dužem vremenskom periodu, prosto to je sasvim ono, čista logika. Bilo za treniranje, bilo za učenje, bilo za šta god. da, Kad to radiš u nekom dužem vremenskom periodu, ta granica se sama po sebi pomera. Samo što mislim da postoje ljudi koji kada kažu pomeram granice, oni to misle kako da objasnim to. Mislim da to ide instant, da kažem tako. Da to može u roku od 2 dana, nedelju dana, mesec dana, zavisi naravno od da, stvari, od situacije, ali da to može ono, sad ću pomerim ovu granicu i sad ću opet da pregorim i sad ću da izgorim opet, ali ja ono, guram tu svoju granicu. Ne. Uh, Ta granica se u stvari nalazi ispod tačke sagorevanja. Znači, nije ona na toj tačci sagorevanja. Ta granica se nalazi u stvari ispod. I ako bi mogao da napravim sliku, onda bi rekao da onda imaš dve granice. Jedna je tvoja granica, da kažem, do da. iznemoglosti, a druga je u stvari granica A sagorevanja. druga je till I collapse. Da, bukvalno, to je to. Da, I uvek zavisi opet od situacije, ali nekad je potrebno možda da dođeš do granice sagorevanja, jer je u tom momentu samo tad može, to je jedini led koji ti je ostao da probiješ, a nekad u stvari treba da ideš lagano, jer kako pomeraš i ovu granicu koja je donja, iz granice nemoglosti, opet zajedno se sa njom pomera i granice sagorevanja. Da kažem da, tako. Znači, možda ne proporcionalno, opet zavisi od osobe do osobe, ali ja sam naučio da se obe granice pomeraju. To je kao mehur. Sve to kao neki mehur koji prosto raste, širi se, ti širiš svoj krug i širiš svoje i znanje i svoje iskustva, jednostavno sve to raste. Način na koji će to da raste i način na koji će isto i da se, na koji će da propadne, pošto svakome propadne u nekom momentu, je na tebi. Ali je najbitnija stvar način u stvari kako ćeš ti da se vratiš, kako ćeš da se oporaviš. To je krucijalno za prelazak na sledeći nivo. da. Da, i verujem da je ovo što sad pričaš, da ti to pričaš iz iskustva, naravno, jer si ti, eto, toliko ljubav si stvorio, ili prosto ta ljubav se stvorila između tebe i muzike. I kaže mi, kad si ti prvi put onako sebe zapitao, pa da li ja mogu nešto da uradim u repu? Da li ima mesto za mene u repu? Uh, kad sam se prvi put zapitao, ja mislim da je bila
2016. godina, tako negde. Mhm. Tada je bio, tad sam krenuo, ja sam do tad već imao par svezaka koje su pune tekstova i crteža i svega i svačega, ali 2016. ili 2017. tu negde je bila, tad je izašla moja prva pesma, tad sam je izbacio Mhm. i tad sam bio baš u zonu, ajde da probam. Da li, da vidim da nađem svoje mesto ovde, prosto tako. Da. Um, I kako je to bio, prošlo? Pa za mene je prošlo super. Po mom mišljenju je prošlo super, ali ako ćemo realno, prošlo je katastrofalno. Nije, Objektivno ono, gledano, pa katastrofalno, objektivno subjektivno gledano, super. da, objektivno gledano prošlo je šta, i bilo je 100 i nešto, ja mislim samo pregleda, ako i toliko, na pesmi. Mislim da i dalje ima pesma na YouTube-u, koju Kako se ste čuli zove samo, pesma? a iz korena, tako se zove pesma. Mhm. Uglavnom, tad kad sam izbacio to, nisam imao pojma ni pre svega kako funkcioniše muzička industrija. Kako funkcioniše muzički biznis, kako treba da se postaviš u stvari sa Mhm. muzikom i sa biznisom generalno. Ja sam samo to napravio, izbacio i kao, ajde da vidimo šta će da bude. Zanimala me reakcija, ali nije to doprlo daleko, zato što je pre svega većina ljudi sa kojima se ja družim, ne slušaju rap. Mhm. Više slušaju ili rock ili neku alternativu ili slušaju pravu narodnu, ne mislim turbo folk. Da. A, prosto nije to bila njihova energija. I Mhm. ostalo je na tome i onda sam krenuo da izbacujem kroz, ja mislim, nekoliko meseci i godinu dana izbacio sam sve ukupno od 2017. do, da kažem, ja mislim 19. 20. tako negde, izbacio sam 5 pesama. Toliko sam Mhm. ozbiljan bio kao. A, Da. Poslednja pesma je čak i uloženi spot, to jest napravljen je spot za nju. To je Bis, i tu sam sa jednim dobrim ortakom smo napravili tu stvari, čak smo Da. platili promociju na Instagramu, to prvi put da sam ikad platio promociju na to, da vidimo kako će da ide. I to je Mhm. u stvari prošlo mnogo bolje nego što su prošle ove ostale, naravno. Čuli su je ljudi koje ja ne poznajem, ali su mi stizale poruke od istih tih ljudi kao, brate, svaka ti čast, ovo mi se baš svidelo, super je, bomba je stvar, bomba je pesma, što mi je dalo, to je bio naravno ego boost, jak i Da. veliki ego boost, i jedna Potvrda. od najvećih, Potvrda, ovo da, vredi, ovo treba nastaviti, da. tako je, i jedna od najvećih potvrda je u stvari bilo od jednog našeg producenta koji je, neki ga neće znati, ali neki će ga prepoznati na kece, Bogi Batin, to je dečko koji radi Da. produkciju za Big Bro i Paju, i njegov AU label, on je taj koji je, on je podelio neki story svoj sa mojom pesmom, i poslao sam mu poruku i od tad sam sa njim u kontaktu i to mi je bio stari boost da je jako dobro, da ima mesta. Da ima mesta ako budem nastavio nešto da radim. Da. A, I onda Da, bio sam, si uvažen od strane nekog ko je već ko uveliko u već tom zna, da, biznisu, da. Da. tako je, ko već ima nekog znanja u repu i u muzici. I tu sam u stvari stao sa muzikom, jer nisam, ajde da, mislim, sad mogu konačno da kažem da je tad nisam shvatao ozbiljno, Mhm. i bio sam u fazonu, koliko god ja to voleo, od ovoga nema leba. Prosto, a ja, treba da imam kinte za sebe, treba Kevi da pomognem, treba da hoću da idem i na putovanja, hoću i da kupujem sebi stvari, prosto hoću da imam lagodan i normalan život. I Da. prioritet u tom momentu mi je bio od čega mogu da živim i kako mogu da zaradim te pare. Tako da sam radio raznorazne poslove da bi pokušao negde da se nađem, i to je trajalo do 2022. ako se ne varam. Mhm. Da. Tad sam otišao sam sa jako dobrom prijateljicom u Rusiju, i bili smo u jednom momentu, bili smo u Sankt Peterburgu. I u apartmanu u kom smo odsedali, tu smo bili ona, ja i još 4 njene ortaka.
i u apartmanu u kom smo odsedali, bio je jedan, apartman je bio prelep uzgled, znači svaka je čast gde je našlo to. Bio je prozor sa širokim pultom na koji si mogu da se popneš bez problema, sedneš i blejiš. I u toku noći se samo, pošto ja sam noćna ptica, samo se popnem, otvorim svesku i krenem da pišem. Jer ni u jednom momentu, kad god sam, koliko god da ja nisam ono kao bio ozbiljan što se tiče muzike, ja sam konstantno, ceo svoj život imam svesku i olovku pored sebe. Znači, tri stvari sa kojima ćeš mi uvek naći, to su slušalice, četiri, izvini, slušalice, telefon, olovka i sveska. Svaki put. A, I slušam jednu pesmu koja mi se vrtela baš u tom periodu, mislim da sam je vrteo konstantno, nisam vrteo ni jednu drugu. To je bila, to je bio AI napravljen album u stvari, od Tupaka i DMX. Ali ja nisam znao, ja sam u tom momentu znao samo za tu pesmu, nisam znao za ceo album. Pesma se zvala Facing Death i toliki pečat ostavila na meni da sam ja prosto lamentovao, da kažem tako, nad celom tom pesmom. U smislu, ok, šta ću da radim, šta ja radim sa svojim životom, gde se nalazim, šta sam napravio od sebe, brate, imam 29 godina, nemam neki dugoročan plan, nemam neku ideju za godinu dana, 2 godine od sada, kamoli 5 ili 10, šta ću, kako ću, i krenuo sam da razmišljam o tome šta je to što je mene uvek, šta je nešto što je mene uvek vozilo, šta je nešto što me nikad nije popuštalo, i tu sam u stvari jedini odgovor za to je bila muzika. Ništa drugo. I to ne samo rap, nego muzika generalno, pošto ja obožavam kad čujem kvalitetnu muziku bez obzira na žanr. Stvarno bez obzira Da, na žanr. Volim volim da čujem kompoziciju, volim da čujem harmonije, volim da čujem kako se neko igra sa svojim glasom i kako prosto eksperimentišu sa svime što može da se eksperimentiše. Jer to je, na kraju krajeva, to je produkcija. To je igranje i eksperimentisanje. I kao, čekaj, ajde da probamo ovo, čekaj da vidimo kako ovo ovde zvuči, pa ako znaš već nešto, čekaj, stani, uključi ovo, ubaci me tu, tako i tako, ovde stavi to i ono prosto ide. To je kreće neka lančana reakcija. Kad sam ja skapirao u svojoj glavi, ok, to je muzika, to je jedina stvar da, koja je mene od malih nogu držala, koja mi je uvek stavljala osmeh na lice i koja me uvek centrirala, da kažem tako. Znači, uvek sam se da, osetio kao da sam konačno u sinku sam sa sobom. da, Ja sam se samo bio, ok, to je to. Na ovo idem, sa ovim radim, pa šta bude, bude, prosto. Šta ćeš za pare? Pojma nema, brate, radit ću šta god mogu da radim, ali ću shiftovat ću fokus na ovu stranu, da bih mogao da prvo i pre svega sam sebe umirim nekako. Jer ne mogu nigde ništa ne mogu da dosegnem, nigde neću stići ukoliko ja nisam u vinklu i ukoliko ja da. nisam prosto sam sa sobom dobar. Tako da, a, od tog momenta sam odlučio da muzika bude moj, da muzika jeste moj put. Ili bolje da kažem, sam saznao da je muzika moj put, jer ona je uvek bila, samo što ja sam to negirao. Da, I od tad pa krenulo je pisanje, aktivno pisanje, i to već 2 godine je trajalo, pisanje, da kažem, celog albuma, ali je takođe trajalo, bilo bi to i brže da opet nije bilo drugih stramputica. Prosto, nema ovo, treba ovo, desilo se ovo, konstantno život. da, I ali tek, to je život. To je život, da, da. Da, to je da, život. izvini, nastavi. Ne. Teo sam samo da naglasim jednu vrlo bitnu stvar i onda naravno volio bih da nastaviš, ali koliko je bitno taj presek stanja da napravimo, što si ti uradio kad si sedeo na tom prozoru. Da, I bio si iskren sa sobom, znaš, ja nisam srećan sa trenutnom situacijom, znači hoću nešto drugačije i mislim da je to bitno da svi s vremena na vreme stanemo, napravimo presek stanja, uzmemo papir i olovku i zapitamo sebe da li ja zaista radim ono što hoću ili ja živim u nekoj laži kao da sam srećan, da je sve full. Nije dovoljno samo da imamo pare i da imamo
auto, stan i sve drugo materijalno, džaba sve to ako mi unutra nismo zadovoljni i svesni da smo srećni prosto sa trenutnom situacijom. Tako da mislim da je to odlično ljudi da čuju da ako ste nesrećni, ako ne znate prosto da li ste na dobrom putu ili ne, stanite, uzmite papir i olovku, napravite jedan presek stanja kao što je Raša uradio. Pitajte se da li ja hranim svoju ljubav, da li ja hranim svoje kvalitete. Ako ne, šta onda radim? Eto, izvini, sad molim te nastavi, super, to je mnogo zanimljivo i vredno što pričaš. I onda, znači, šta je dalje sledilo? Moram da se osvrnem na to što si rekao malo pre, jer želim da dodam još jednu stvar. Mene da je neko pitao pre, lupam, 3-4 godine u fazonu da li hraniš svoju ljubav, iskreno mislim da bi rekao ne, ali takođe bi pogledao tu osobu i rekao, kakav si ti hipik, brate, šta ti tražiš, šta ti hoćeš? Ne, Šta ti realno, gubiš nekog gurua? Da. To, bukvalno, znači tako bi ga pogledao bez problema, jer kako bi crne hranjenje ljubavi, brate, pokušao da nahrane stomak. Da. Znači, to mi je trenutno prioritet, da frižider mi nije prazan konstantno, da imam nešto da jedem, da ne samo ja, nego da imam da dam Kevi da ode, ako kasnije sa računima, ili treba nešto kod lekara da se ode, ili treba da se sredi. Kakav bre crne hranjenje ljubavi, bre, si normalan? Da. To je jako, zato verujem da je jako bitno kako se kako neko sroči nešto. I kako će neko da razume, ali takođe, mi kao govornici, mi ne možemo da budemo odgovorni za to kako će neko nešto da razume. Ja mogu jedino da budem odgovoran za to što ja kažem. Ne, kako ćeš ti to da razumeš, to zavisi od tebe i tvog nivoa svesti, da kažem tako. Da, i jednostavno neko nije spreman da čuje. Tako je. Kad mu kažeš... Neko nije spreman, neko nije spreman, a nije ni svestan da nije spreman. Što je još gore, u stvari. I onda bolje pitanje u stvari da li hraniš sebe, ali ne samo stomak, za mene je to bilo pitanje da li hraniš sebe, stvarno, u svakom aspektu. Da li hraniš svoj mozak kvalitetnim sadržajem, da li hraniš svoju dušu kvalitetnim sadržajem, da li radiš stvari koje te čine srećnim, koje ti teraju osmeh na facu, ili radiš konstantno nešto zato što misliš da tako treba da uradiš. Velika je zabluda da u životu postoje univerzalna pravila. To je ogromna zabluda. Ne, jer univerzalna pravila su samo osnovna. Da kažem, samo bazična pravila, a to je trudi se da budeš dobar, otprilike što više možeš. Pokaži poštovanje. Pokaži muda, isto tako. Ali u stvari to je to otprilike. Budi dobar, pokaži muda, pokaži poštovanje. To je to. Rašenih 3 zapovesti. Otprilike. Znači, si se popeo na planinu i uklesao u kamenu, kao evo šta mi je rekao. Ne još, ali bit će, možda u jednom momentu. Da. Svakako je to kada... Ali zaista šala na stranu, slažem se, znači, apsolutno se slažem, da. To je nešto što stvarno svi treba da radimo, da. To su, po mom mišljenju, najbazičnije stvari koje su nam potrebne za i bilo kakav međusobni odnos. Da li je to prijateljski, da li je ljubavni, da li je poslovni, kakav god da je, ali to su neke 3 stvari koje su nam potrebne za bilo kakav međusobni odnos. I kad čekiraš sve te 3 tačke, onda treba da kreneš, ok, šta su moja pravila? Znači, šta meni funkcioniše? Jer, na primjer, neke stvari koje kod mene funkcionišu neće funkcionisati kod tebe. Nećeš ti moći da rezonuješ sa istim tim stvarima kao što ja rezonujem sa tim. Ne slušaš ti muziku isto kao što ja slušam, a opet ne pratim i ja neka učenja na isti način koji ti praviš. Ali, zato ti i ja imamo širu perspektivu. Jer obojca smo svesni da iako ne čujemo neke stvari na isti način i ne gledamo neke stvari na isti način,
da to što mi gledamo možda nije potpuna slika, nego da je potpuna Da. slika ili bit će upotpunjenija sa onim što čujemo od tebe ili što ti čuješ od mene, prosto tako. To zahteva veliku otvorenost, zahteva iskrenost, zahteva lojalnost, ali opet to su već neka pravila koje sam ja postavio sebi i za ljude sa kojima se družim. Da, Prosto i bez ja tih bih nekih. dodao razumevanje i poštovanje, da je to Tako je, osnova svega, da. tako je. Znači, razumevanje se stiče. Nemojte ljudi da mislite da razumevanje je nešto sa čime se rodiš. Razumevanje mora da se nauči. Jer ne možeš ti da razumeš nekog ukoliko ne prozboriš, ne samo da prozboriš stvari reči s njim, ukoliko ne proživiš neke stvari sa njim. Ukoliko pre svega ne dozvoliš da si otvoren tome što ta osoba pruža. Ne možeš da razumeš. Da, dok ne prohodaš kilometar u njegovim cipelama. Mi Znači, imamo, mi imamo jednu da, jako lepo izreku koja kaže dok sa nekim ne podeliš kilo soli ili ne pojedeš kilo soli, ti ne znaš da li si pravi prijatelj sa tom osobom. da. Da li ti znaš koliko treba vremena da se pojede kilo soli, prijatelj? Znači, to je nenormalno. Da, lako je Tako biti da, prijatelj u dobra vremena. To je, da, da, i da, to je isto velika istina, ali isto da. tako ljudi moraju, to je balans i moraju da budu svesni da ne treba samo biti prijatelj ono i da se uguravaš i da se ubacuješ kada je lepo, a ne znaš da Da, se javiš to jest ne znaš da mi odgovoriš na poziv kad je loše, ali isto tako znaj da ja ne želim tebe samo kada je loše i da te ne želim da te naravno. cijem ni da se viđam sa tom samo kad je haos. Nego, brate, javi se kad ti je dobro, znaš šta se desilo, brate, rodio mi se sin. Jevo te strava, ajde idemo da slavimo, znači, gde ćemo, šta je sledeće? Brate, dobio sam novi posao, dobio sam unapređenje, desilo se nešto, top, ajde da vidimo pa da mi pričaš šta se dešavalo. Znači, i kad je dobro i kad je loše, jer Da, to u stvari, to je ono malo pre što smo na početku rekli, to je razvoj. Tako se pravi pravi razvoj. da. Da, i da se osvrnem na ono što si rekao od 2016. do 2019. ako se ne varam, si Mhm, po prvih 5 pesama izbacio, mhm, što je naravno za takav period naravno očekivano je više. I da. mislim da je mnogo, ovo ne govorim sad da bi tebe kritikovao, nego čisto da ideju jednu podržim svoju, a to Aha, je koliko je bitan, naravno najbitnije je kvalitet, ali je i ok. kvantitet mnogo bitan. Ima ona izreka kao ne kvantitet nego kvalitet, ali ja bih rekao i jedno i drugo vrlo bitno. Znači potreban je i taj kontinuitet da to što radimo, da smo redovni sa tim. Znači da smo redovno investirani. I ti, recimo, ti si izabrao u tom trenutku, znači, napravio si neki pomak, dobio si potvrde Slažem se. od prosto kvalifikovanih ljudi i od prosto ljubitelja muzike. Dobio si te potvrde i ti si, i ako se ne varam, da, korona je došla i 2019. i Mhm, 2020. To je, znači, isto jedan faktor. Ali ti si odlučio da stagniraš. I kao i mnogi drugi, kao i ja, recimo, kad je u pitanju ovaj podcast je kao ideja, mislim, nastao pre 2-3 godine. Kad sam bio mhm, to mi je bio cilj 2021. na 22. Sećam se, bio sam ne, izvini, 2022. na 23. bio sam u Londonu i zapisivao sam svoje ciljeve, sećam se, znači, u toj svesci. I jedan od ciljeva je bio da započnem podcast. Znači, koliko je prošlo od tada? 2-3 godine prošlo, znači makar 2 godine. I eto, ja 2 godine sam stagnirao, znači nisam se ni pomerio, nisam, znači, ni snimio 1 minut. mhm. I prosto ove godine sam odlučio, znači, briga me spreman, nespreman, znači, javni govor, ovo, znači, neće ništa više da me zaustavi, ima da počnem, znaš. I ti si I sad shvatam koliko je bitno da kad nešto počneš da imaš taj zalet i da se držiš tog zaleta. Znači da koristiš i ti ljudi što te podržavaju i ti dobri i loši komentari, da sve to koristiš kao gorivo Mhm. i da samo nastaviš. Pa i kad te najviše mrzi. Znači ja sam danas, evo pre naše epizode, ja sam imao neku najgoru glavobolju
i u fazonu kao da li ću uopšte moći da danas, rekao sam, boli me uvo, znači dogovorio sam se sa čovekom i evo sad uopšte, znači nijednom tokom ovog poziva nisam pomislio, boli me glava. Znači moramo u tim Istrajnost. momentima, da budemo istrajni i kad nas mrzi da odemo u teretanu, lepo kažu ljudi, doći u teretanu je pola posla. Znači kad si došao u teretanu ti si pobedio. Ovo sve ostalo je lagano. Znači to da dođeš i da se pojaviš i ti, mnogo mi je drago eto što si ti, što si uspeo iz te stagnacije da se izvučeš i da ponovo prosto raširiš svoje krila i dozvoliš toj ljubavi da te obuzme i da te pogura da nastaviš da pišeš i da repuješ i evo sad, mislim, ako sam te dobro razumeo, na korak smo da izbaciš svoj prvi album, jel tako? Čekaj, Johnny bre čoveč, znači ovde ne znam da li flertuješ ovde sa mnom ili šta Da. radiš, znači nisam ja siguran, Kao stani prvo let him pitch cook, neko radi. let him cook. To. Da. Da, bi ta stagnacija, kako da kažem, ta stagnacija je u stvari pre svega bila tu zato što si, na što si se osvrnuo malo pre, ja znam da ja nisam bio spreman u tom momentu. Sad u stvari znam da nisam bio spreman u tom momentu. I koliko god ja volao nešto, prosto nisam, kako da kažem, nisam bio dovoljno zreo da se fokusiram na to. I u stvari po povratku iz Rusije je krenuo ta uzlazna putanja, ili prosto da kažem napredujuća putanja, jer jedino tako može biti. Progres, tad je progres krenuo. Prosto, znači, i to je bilo i dole i gore. Znači, nije samo da je bilo uzlazno ili nizlazno, to je silazno, nego je bilo i dole i gore, ali je konstantno bilo napred. Ali je bilo kao EKG, znači pomerao si se, a kad je ravno, to nema ništa. To si me dobro podsjetio, u stvari, jedan moj najbolji ortak, čovek kojeg smatram, u stvari, jedan od najbližih ortaka, čovjek koga smatram svojim bratom i svojim guruom, je meni to davno, još kad smo bili klinci, tipa 15-16 godina, rekao u fazonu, ne 16, ali 17 možda, kaže, brate, meni je nekako život smatram kao EKG, bukvalno što sad rekao, znači, ukoliko je ravna crta, to je mrtvo, to nema ništa, brate, mora da ima ono i gore i dole i oscilacije i sve to, da bi bilo života. Sad, koliko će puta te oscilacije da se prave, to takođe zavisi od nas, ili neće da se prave, to takođe zavisi od nas, ali bitno je da imaš neki zdrav, ovo što si malo pre spomenuo, kontinuitet, i kad si rekao kontinuitet preko kvaliteta, ili kvalitet preko kontinuiteta, bitno je da je taj kontinuitet, da je ta konstantnost zdrava. Znači, nije bitno da li ćeš ti da izbacuješ 10 pesama za 10 dana, ili 365 pesama za 365 dana, ili ćeš da izbaciš 10 pesama za godinu dana, ono jednomesečno, kako god hoćeš. Da. Bitno je da je to kontinuitet koji tebi odgovara, ali bitno je da bude u kontinuitetu. Znači, ne smeš sebi da dođeš i da kažeš kao, dobro, sad ću, pa ću onda da za nedelju dana da izbacim nešto novo, ili ja ne sam prosto, na primer, da kažem, a onda kad dođe sledeće nedelje da kažem, dobro, čekaj, stani, nisam nešto, da nisam opet siguran, nego da ako kažem da je do sledeće nedelje, onda do sledeće nedelje to mora da bude gotovo. Ja sebi mogu i da kažem za mesec dana, ali u tom roku to treba da bude gotovo. I ukoliko nije gotovo, to bi značilo da nešto negde, neki šraf nije dobro zategnut, s moje tačke gledišta. Znači, nešto ne funkcioniše kako treba. Da li sam to ja, ili da li je to neki spoljašnji faktor, to se tek da provaliti. I onda se rešava kada se provali šta je. Ali ja sam uvek ja sam pre govorio kvalitet pre kvantitet. Jer ja volim da je nešto, ako će da postoji, onda, brate, da traje. Onda neka bude valjano napravljeno. Znači, to da dam
sve što ja mogu da dam, što mislim da će da dodam tom kvalitetu i da će da napravi da to bude, brate, kuća od cigle, a ne da bude slamarica neka. Prosto u tom slučaju meni je i na tom aspektu kvalitet mi je bitniji od kvantiteta. I u stvari tu u neku ruku i vežbaš kvantitet, jer ti što više si konstantan u tome da ti radiš na nečemu, ti u stvari tako uvežbavaš, ti učiš sebe, u stvari koji je tvoj ritam i polako kapiraš šta za tebe, koji ritam tebi funkcioniše i kako ćeš ti uspeti da se snađeš i kako ćeš da verglaš i kako ćeš da lelujaš na koju stranu. Tako da bitno je uhvatiti svoj ritam. Onda kad uhvatiš svoj ritam, onda možeš lakše da razumeš kontinuitet koji želiš da napraviš. Ja sam to protekla 2 meseca bih rekao, tačnije mesec i po dana bih rekao da su bili najbolji pokazatelj toga. Ja sam od prošle sezone u avgustu krenuo da radim na brodu, na rečnom brodu. I to je bilo jedno novo iskustvo za mene. Ustajanje rano ujutru, pošto ja sam katastrofa sa ustajanjem. Znači, ako ne moram da ustanem, ja neću da ustanem, to me apsolutno ne zanima. Ali ustajanje rano ujutru, 3 smene, da kažemo, neke sitne pauze između, a ti se opet snađi za malo vremena za sebe i svedi veš i klopaj i odmori i šta sve ne. Po povratku sa broda osetio sam se spremniji za rad. Nekako, prosto To je bila kao tvoja vojska na neki način. Otprilike, u stvari, ali da se ne lažemo, jeste, nije toliko drastično kao vojska, nije toliko drastično kao vojska, ali opet, svakome, tako je, i svakome je potrebna neka vrsta vojske, apsolutno. I neki nivo, to bolje, ako možete sebe da naterate da budete vojno disciplinovani, svaka vam čast, bukvalno. Svakome je potreban taj neki trening. I taj trening je u neku ruku mene pripremio, može se reći, pripremio za sledeće 2 meseca odmora ovde, pošto sad onda od početka januara pa do sad sredine marta je meni, da kažem, odmor. U roku od mesec i po dana ja sam završio album koji sam pisao, da kažem, sve ukupno 2 godine. I to je za mene bio, sad kada gledam, meni je to jedan veliki poduhvat. Ja sam i dalje kao, je li moguće da sam snimio sve što je trebalo da se snimi? Je li moguće da sam u stvari napravio ovo? Da. To je 7 pesama i to je bilo baš u nekim slučajevima možda i moglo i ranije da se završi, da nisam bio toliko fokusiran na detalje. Jer ja u muzici, meni su detalji sve. Ja moram da hoću da čujem ovaj eho ovde, hoću da ova reč bude istaknuta, hoću da ovde imam ovaj efekat tako i prosto igram se tako na razne načine. To je bilo da je... Ne mogu da kažem da nisam očekivao da bude toliko kompleksno, ali nije to toliko prosto da uđeš samo snimiš jednu pesmu za sat i po kao i gotovo si, to je to. Ne, to mora, ukoliko hoćeš da napraviš nešto, moraš da imaš tim koji će da bude tu da te podrži i da ima, da veruje u tvoju viziju, prosto, da bude tu sa tobom i da imaš tim koji je voljan da radi, jer na kraju krajeva ja sam, iako ću biti solo umetnik, da kažem tako, ali ja nisam sam, ni u jednom momentu što se tiče toga. Da bi se realizovalo ovo, ja sam imao barem minimum 2 ortaka uvek pored sebe, koji su bili kao, ajde piši ovo, bacimo neki free, u kom sam ja katastrofalan uzgled, ili ajde da radimo mix. Znači, ako nismo snimali, ili pričali o muzici, mi smo radili miks. I to su 3 stvari koje su konstantno bile u toj našoj radnoj atmosferi u studiju. Tako da, na kraju krajeva, treba da budemo, s moje tačke gledišta, opet negde svesni da sve što radimo i nije u stvari samo za nas. To potiče od nas i počinje sa nekim unutrašnjim mirom. Znači, počinje sa tim da si konačno ti nazad u sinku,
a onda to što ti budeš izbacio, to opet na kraju krajeva deliš sa nekim. I ostaće, neko će to drugi da čuje. Nisi jedini. Nisi jedini niti na planeti, nisi jedini kome će biti bitno i kome možda jeste bitno. Tako da izbaci Sad i se pusti. osjećam kao da mi repuješ. Da, Da. oprosti, ako se Ne, založam tako nekad. nema šta da oprostim, cool zvuči, ali kako si krenuo, kao da si počinjao jednu rap pesmu. Pa Vratit možda ćemo ovo ispada. nazad, da, možda Možda nešto ispada, bude da. od tih stihova, da. Ali stvarno, da, apsolutno se slažem sa tobom. Taj put kojim si ti išao apsolutno nije bio komforan i eto, odabrao si da odeš na brod, što je opet, Mhm. to je izlazak iz svoje zone komfora. Nateran si bio prosto da ustaješ rano, da radiš, da imaš tu disciplinu i tu disciplinu koju si izgradio na brodu, doneo si je ovde kod sebe, kući i iskoristio si je da ispuniš svoj cilj. I evo sad si na korak do ispunjavanja velikog cilja i opet okružio si se dobrim ljudima, a to nije nešto što bih ja rekao, ja ne bih rekao da ljudi, mislim, padaju s neba, dobre ljudi. Znači, mi Mhm. moramo da pokažemo inicijativu da tražimo te ljude. Tako je, I moramo da se okružimo ljudima koji prosto rezonuju sa onim što mi gradimo, znači, tako je. koji imaju makar približno jednak entuzijazam za to što ti hoćeš da napraviš i eto, mnogo mi je drago što si konačno našao nekog s kim možeš da stvoriš to što si zamislio. I znači snimili ste, ako sam dobro razumeo, snimili ste pesme, a Mhm. što se spotova tiče, ili će biti spotovi? A, trenutno i u planu, u ideji su. Ne mogu da kažem da su u planu. U Mhm, razvoju su. Jer mhm. ja se trenutno nemamo vremena da snimamo spotove, jer se ja vraćam nazad na brod 21. I to ću biti opet 2 meseca, 2 meseca na brodu. Sad, kad se budem vratio sa broda, naravno to je i financije treba da se obnove, zalihe treba da se Naravno, napune. da. Kad bude se to napunilo, onda može da se pravi plan za spot. Da, imam već ideju kakvi će spotovi da budu i šta će da izgleda. Možda, i to je veliko možda, da će jedna pesma da ima spot pre nego što budem Mhm. ja i otišao. Ali to ćemo još da vidimo. To mi Aha. je danas palo na pamet stvarno i moram da razvijem tu ideju. Prvo da je napišem, da vidim šta treba da uradim i šta treba da pripremim. Ali da, ko što sam rekao, ovaj put sam se malo uozbiljio što se toga tiče i ja se neće biti, ovo je album kako ga ja nazivam. Stani, ovo možeš slobodno da sečeš da ne bude da blebećem previše, ali Ne, da krenemo od početka. kaži, kaži. Ovaj album je za mene u stvari intro. Kad bi ceo album mogao da stopim u jednu pesmu i onda tako da neke buduće albume koje će takođe da dođu da stavim u neku pesmu, da ih sve bukvalno tako malo kompresujem. Rekao bi da je ovaj album samo intro za ono što će tek da dođe. Mhm. I to je neki moj osjećaj, to bi voleo tako da ga realizujem, jer prvo, ja lično od ovog albuma neću moći ništa da zaradim, jer sam iskoristio bitove koji su već korišćeni i koji nije prošlo dovoljno, nisu dovoljno ostarili da mogu da ih koristim besplatno, pa sam morao da žrtvujem nešto zarad nečeg drugog. Mhm. Ali Mhm. toliko, iskreno, monetizacija mi za ovo nije toliko bitna koliko mi je bitno samo da album postoji i da Mhm. izađe, jer to je sad zvaničan korak da sam ozbiljan što se toga tiče. Meni, nije nikome drugom. Znači, to je meni lično pokazatelj da sam stvarno napravio nešto ozbiljno i da mogu sad da kažem, pa imam potporu, imam temelj. Ajde da pravimo dalje. Ajde da vidimo kako će da vozi sledeća stvar, kako će Da. da ide dalje sve to.
i prosto nekakav unutrašnji osjećaj mi je takav da sam na pravom putu. Da, ja tačno vidim, toliko osjećam da prosto ti hoćeš kroz ovaj album da iskažeš to što se u tebi prosto gradilo, stvaralo svih ovih godina i osjećam kao da je ovo će onako, snimio si ti već neke pesme, ali nekako imam osjećaj da će ovo stvarno da bude super album. Jer Nadam se. sve ovo što si mi objasnio, što si mi opisao, po tome, eto, mogu da osetim stvarno da si nekako našao svoju žicu i da će to da bude super. I ja da čekam da čujem, a jel hoćeš da nam otkriješ kako se zove album i šta je ono što možemo da očekujemo od tih pesama? Što Da, se naravno. tematike tiče, da. Naravno. Album će da se zove, ili se u stvari već se zove Prazan um, đavolje igralište. I to je nešto što je, kako da kažem, brate, meni je takav mozak bio protekle 2 godine i više, u stvari. Tačnije, Aha. pre te 2 godine, prazan um koji, dokona osoba, prosto, šta drugo da ti kažem. Znači, osoba koja nema pojma šta će sa svojim životom i šta u stvari radi sa svojim životom, pa je dozvolilo da mu se razne stvari motaju po glavi i da se nađe u raznim situacijama u svom životu, da jednostavno sam skapirao, pre sam skapirao šta neću, nego što sam skapirao šta hoću, ako me razumeš. Da. I zbog toga, album će da se zove Prazan um, đavolje igralište, on će da bude priča, u stvari, s moje tačke gledišta, to je neka vrsta pripovedanja možda. Ono što si malo pre rekao kad si pričao o onom gostu tvom iz Londona, kako je on sebe nazvao rap poeta, a to u stvari jeste, mnogi ljudi verovatno ne znaju da je rap u stvari skraćenica, akronim, koji znači rhythm and poetry, ritam i poezija. To znači da, to i jeste poezija u stvari. I rap, to jest ceo album je koncept svega što, kako da kažem, svega što se ne samo meni izdešavalo, nego što se dešava i u mom okruženju i sve što ja vidim okolo. Biće definitivno tematika o trenutnoj situaciji kod nas, tematike, hvatam se i dosta religijske tematike, jer onako, kako neki ljudi shvataju Boga, kako prosto se Bog shvata na različite načine, ajde tako da kažem. Da. Ima političke tematike, religijske tematike, ljubavne tematike takođe, ali ne toliko partnerske. Jedna pesma se osvrće na Kevu i to je nešto, to je, ja bih rekao, pesma koja je meni najdraže srcu, prosto, zbog jebi ga, vrate, majka je majka. Pa da, samo to. Naravno. Nema tu puno objašnjavanja, znači. Tako je, to je to. Nema tu mnogo objašnjavanja uopšte. Ima i pesma koja se osvrće na moj lični mrak. Ima i pesma koja se osvrće na neki, kako da kažem, na to kako sam se izborio sa tim mrakom, otprilike. To je, znači, sve nekako skockano da ispriča neku priču. Sad, da li će svi shvatiti tu priču, ne znam, iskreno, i ne bakćem se time. Bitno mi je da osoba koja stvarno shvati to, da je ovaj album nekako, ako može, da pomogne. Znači da pogura ono napred, da ja budem taj koji će da nekog drugog podigne kao što su mene podigli neki drugi. A koja pesma misliš da će da bude najveći hit? Jel imaš ono kao favorite? Koja će da bude fan favorite? Imam. I to će da bude u stvari single koji će da bude izbačen pre albuma, koji se zove Molimo se. Sad, da li će da bude hit, ne znam. To je, tematski je jaka pesma. Osvrće se na neke teme i situacije koje su se dogodile i koje se trenutno dešavaju kod nas.
Tako da neću dalje da pričam o tome, ali reći ću da, postoji. Da li Nju su ću ti da stavim, studenti bili da, inspiracija da ovo da, napišeš, da? I njihov naravno, pokret, znači, da. meni je za tu pesmu u stvari, ajde, ko što rekoh, neću da pričam duboko o pesmi, jer ako budem rekao šta mi je bila Da, inspiracija, odmah će da se zna. da, I nemam problem da se zna, ali prosto ne želim da neko sad skapira da sam iskoristio to samo mhm, zbog reklame, jer nije to poenta pesme, niti je to poenta bilo čega. Želim da ljudi poslušaju pesmu i da sami donesu odluku da li im se sviđa ili ne i kako to rezonuje sa njim. Jer to je ceo album, naravno, kao što je i sa bilo kojim drugim umetnikom, ceo album je neka moja lična ekspresija da, za koju se nadam da će neko drugi uspeti da se poveže sa tim. da. Kao što smo se I mi povezali sa Eminemom i 50-em i tako tako dalje, je, da, tako je, prosto tako je. da Znači, nas pogura na neki način i ne samo sa Eminemom, da nego nas hoću da kažem potvrdi, da. tako je, i dosta naših, koji su, imamo mi repere isto tako koji su Da, prošli kroz neke stvari. Znači, imamo ljude koji su takođe mene dosta naučili kroz svoje pesme o životu. I mm, ukoliko želim da se bavim muzikom, ja smatram da je samo pošteno da ja to uradim sa istom dušom, da kažem, istim intenzitetom duše kao što su to oni uradili. Prosto. da. Da, prosto da ih ispoštuješ na neki Pa način i sebe i njih. ne samo njih, nego celu kulturu koja je Da, uzgajala i njih i mene. da, Jer hip hop je kultura koja je proiznikla sa ulice. Znači, da. iznikla je od običnog naroda, od onoga što se Od dešava radničke njima, klase. pa Da, da kažemo, da. da, Iznikla je od ljudi koji prosto to su smislili da bi imali neki bolji beg od života, od pravog života u nekom periodu, a da to nije, nemam pojma, da nisu tuče, da nisu problemi, da nisu, nemam pojma, nija šta sve ne, da nije droga pred svega, nego imamo ovo, pa malo ćemo da. ovo da razvijemo. I cijela ta kultura koja je počela u Bronxu 70 i, ako se ne varam, 9. Nemoj da me drži za 78, 79 ili možda čak i ranije, Mhm. sad se ne sećam tačno, da je dostigla globalni nivo i da je ceo svet, znači ne postoji kraj, nijedan kraj u svetu do kog hip-hop nije doprao. Da, I nije došao do mainstreama tek tako, nije došao, nego da, nego je uvek prvo došao do ušiju radničke klase, jer je uvek rezonovao sa njima. da, Onda odatle je krenuo da postaje neka druga zver. Ali u svojoj osnovi hip-hop je sa ulice i on će uvek ostati sa ulice. To je nešto najlepše što postoji. Zašto? Zato što je obični narod i obični ljudi su tu. Nisu u vilama, nisu da. u nemam pojma nija kakvim snovima, što je, neću da kažem da nije lepo i da ne želimo svi jednog dana da budemo tu. Ili ti da nema nekih iz istih tih vila koji mogu da razumeju neke stvari, ali su to retke osobe. Da, ali Prosto, to je sve upućeno običnoj osobi. tako je, Znači, tako je. I prizemnoj osobi. I sama činjenica da je to stiglo do finala Superbola, ono halftime show, eto, to govori koliko je rap i napredovao i kako nema zasićenja, tako je, kako će tek da tako se je. razvija sve, da, Sad, kako će da se razvije, to zavisi od nas, kao generacija koja dolazimo posle. da, apsolutno. I dok si ovo pričao, prošla mi je kroz pamet jedna lekcija koju sam ja naučio, a to je kako kad hoćemo da ostvarimo nešto veliko, recimo ako ja sad hoću da postanem preduzetnik, ti si hteo da postaneš umetnik, da budeš, tebi, ako se ne varam, tebi je cilj neki koji si zamisli u svojoj glavi da ti
imaš leba od umetnosti. Da prosto Naravno. se baviš time full time i ja prosto verujem da ćeš ti uspeti u tome i želim ti svu sreću Hvala. i motivaciju i disciplinu i sve to što treba da uspeš u tome. Ali ti nisi morao, ljudi imaju tu miskoncepciju da bi digli revoluciju, da moramo sve da žrtvujemo i sve da damo otkaz, recimo. Eto, ja da bih Mm, sad postao uspešan umetnik i prvo što moram da uradim je da dam otkaz i da uložim sve pare u to. Ne moramo to da uradimo. Znači, možemo malim koracima, kao što si ti, recimo, ti si, pored svog full-time posla, znači, grindovao van njega, znači ti si, danju si radio i kasnije posle posla si radio na svojoj umetnosti, na svom cilju. mhm. I samim tim što si radio full time, mogao si da isfinansiraš te poduhvate i prosto to ne mora da bude jedna revolucija. Znači, možemo tako postepeno da radimo kao što sam ja recimo počeo kao nastavnik engleskog i onda je broj učenika rastao i onda kad sam dostigao određenu visinu, onda sam mogao da priuštim sebi da otvorim školu. Znači, ne morate ljudi sad da rušite da biste gradili. Znači, možete jedno po jedno, cigla, 1, 2, 3, 4, 5 i na kraju izgradili ste celu kuću. To je jedan proces i progres. Slažem se sa dobrom opet. Mm, Izvini, nešto mi je upalo u glavu. Slažem se sa tobom opet donekle, zato što a, moram da te samo malo ispravim, jer Mhm. a, nije lako raditi, fokusirati se na ono što tebi puni baterije, a u isto vrijeme raditi ono što ti puni stomak. Jer ono što ti puni stomak vrlo lako i vrlo brzo iscrpi bateriju, ako se radi samo zbog punog stomaka. I pogotovo ako pored sebe imaš i druge obaveze, kao što su možda neki drugi članovi porodice, imaš dete, Da, nepokretnog roditelja, nemam pojma, partner trenutno i partnerka trenutno ne radi, znači to su sve životni tereti koji se samo nadodaju na sve to. Da, iskoristiti makar i pola sata za sebe, da ti uradiš nešto, da napišeš nešto ili da uradiš nešto za sebe, koliko god to sitno bilo, da ti napuniš baterije, je krucijalno. da. A sa druge strane, smatram da revolucija u stvari zavisi od osobe i od njihove životne situacije, jer ne znam da meni može da se desi vrlo lako, da sad krene haos, da dobijem otkaz, da Keva se razboli, Ćale se razboli, da bude PPP, da budu raznorazne nedaće u nekom Da, momentu. da, može uvek da se desi, da. Nešto Tako je. loše, da. I u tom momentu ja treba da izaberem sad da li ću ja dalje da se fokusiram na muziku ili neću. Lično sad znam u stvari da bi meni fokus bio na muzici u svakom slobodnom momentu, ali to je taj mentalitet, da kažem tako, mora u nekom momentu, moraš da se odlučiš za mentalitet koji želiš da imaš. Bolje tako da kažem. Jer nije to samo da on dođe samo od sebe. Moraš da se odlučiš šta ćeš da radiš dalje. U ovom momentu sada, ako sam ja odlučio da je muzika za mene to, i da se dese, nemam pojma nija kakvi haosi sad u mom životu, i da li ću ja da se vratim da budem konobar negde ili ću malo više još da zagazim na muziku. To je veoma bitno pitanje koje zavisi opet od situacije u kojoj se nalazi. Ali ja ću i dalje gaziti to što imamo do maksimuma za tu muziku, jer ja sad znam da je to moje. Koliko Da. šta god bilo, kako god bilo, ja znam da je to moj put. Mora osoba da prosto samo donese tu odluku i ta odluka je teška. To nije lako da ti dođeš da kažeš, sad ću ja, brate, pogotovo za umetnički hleb. Sad ću ja da uzmem da pravim muziku i da snimam i a tebra, živim u iznajmljenom stanu, znači nisam Rockefeller, živim od plate do plate otprilike
i ja sad hoću i dalje da se bavim muzikom. To nije lak izbor uopšte. Apsolutno, apsolutno, slažem se. Znači, neće uvek lako da bude. Mislim, ljudi Tako je, imamo različite ali izazove, mora, da. pre svega, ja mislim da osoba mora da veruje u sebe i da bude Da. objektivna. Znači, Da prvo, budemo realni, da budemo realni, znači moram tako da je, radim, znači, moram, budi da, objektivan što se tiče, pre svega što se tiče tvoje strasti, budi objektivan da li je ta strast nešto što stvarno, ako se stvarno potrudiš, može da ti donese hleba, na koji god način da se trudio, to jest ne na koji, cilj ne opravdava sredstva u stvari, ali opet, da li objektivno to može da ti donese hleba, da li imaš ti šmipa za to, ili je samo to nešto što bi ti jako voleo da se baviš. Nisi da, dovoljno dobar u tome možda, ali bi jako voleo da se baviš. To je opet pitanje koje meni mali minimum puta uletelo u glavu. I onda morao sam da budem objektivan. Da li mi ovo zvuči dobro? Da li ova pesma zvuči kako treba? Da li sam stvarno dobro upao na ovu traku? Da li imam ja osjećaj za ovo uopšte ili je to samo u moje glavi? To je moralo da se prođe kroz sve te testove. Prosto, znači druge reči nema. I da malo sebe, ne da kažem reklamiram, ali da malo sebe izbacim, pre svega iz zone komfora i da podelim to što sam čuo sa nekim ljudima koji su pre svega meni bitni i za koje znam da me neće slagati i da će reći, ma brate, ovo ti je ne bomba, ovo, nastavi ti to, misleći da mi ne povrede osjećanja, da. nego će biti, brate, ne. Nemoj ovo da radiš, ajde, budi realan, malo se, dovedi u pamet. I imao sam situacije, nevezano za muziku, ali imam prijatelje koji će, hvala Bogu, koji će doći i reći mi, ajde dođi, moramo popričamo. Znači, da lupam, Hoće da napravio budu sam sranje iskreni, neko. Tako je, da, napravio sam sranje neko ili me vide da sam u nekom haosu i onda će dođu da kažu da, brate, šta se dešava? Ajde, da. podeli šta imaš, šta ti je na duši, reci kako možemo da pomognemo, znači šta je trenutna situacija. I prosto sam podelio muziku svoju sa nekolicinom njih i onda sam od nekolicine njih krenuo još malo dalje da delim. I drago mi je da je reakcija bila pozitivna. Da. To je dobio dodatni vetar u leđi. Da ono kao, pa ovo i ne zvuči loše. Mislim, Da. To nije najviše Grammy. znači, ti iskreni komentari, znači neko ko zaista ti kaže, znači treba uvek da nam kažu ljudi i kad je dobro i kad je loše i takođe da to bude konstruktivna kritika. Znači, i ti si dobio potvrdu, znači dobio si ok, ovo pije vodu, znači ovo funkcioniše, ima budućnosti u ovome za mene. Pa da ima budućnosti, to ćemo još da vidimo, ali da ima potencijala, ima. Da. Pa od I tebe zavisi da li će biti tako je, budućnosti, da. tako je. Ali I potencijal sad, je tu. šta ću ja uraditi sa tim potencijalom, na meni je. Ali ti se već, znači ako si 2016. godine napravio prvu pesmu, Mhm. ti si se skoro 10 godina već pitaš i razmišljaš da li je ovo mislim, ako se toliko dugo već pitaš, ja mislim da ti je Pa, to. Da je da neki kažem, hir, da je 7 od proteklih nešto, 9, ali da. da je nešto, znači, kao, volao bih da je samo to bi izgledalo davno, mislim. Kao recimo ja što sam teo DJ da budem svega mesec dana i onda sam shvatio, pa dobro, bilo bi cool, kao ja na žurkama, znaš, miksujem, ali to nije za mene, mislim, ja volim da slušam muziku, ali, znaš, to nije, da, ja mislim da je to nešto jače, da je to prosto tvoja strast, tvoje zvanje, ja bih rekao, Da, you're calling, da, poziv. i Nazvao bi ga prosto poziv. da, i samim tim što se ti toliko dugo pitaš, to ti je odgovor, prosto to je za tebe. I naravno, kad kažem da prosto ne moramo Pa da vidiš, damo otkaz i, kaži, pazi, kaži. moram te prekinem jer Mhm. meni je u stvari to što sam se ja toliko dugo u stvari pitao,
i toliko dugo mi je to pitanje bilo u glavi, je bio jedan od razloga zašto sam i sumnjao. Jer ono kao, vrate, da ti Da. je da je stvarno ovo za tebe, zar bi sumnjao uopšte? Zar bi imao neke sumnje u sebi ili da li bi se nećkao ovoliko koliko se nećkaš? Meni je trebalo vremena da ja skapiram Pa zbog zato čega što se ja si u stvari filozof. nećkam. Ne, pa mislim i Da. pored toga, Nekad i previše ali, filozofiramo. Nekad i to filozofiranje je ono što prouzrokuje stagnaciju. brate, Znači, nekad treba ajmo samo realno. nekad da budemo rešeni. Znači, Ne, to je to. da, tu se slažem Da, i to je apsolutno nešto što mi je trebalo vremena da naučim. Znači, ono, nemoj da razmišljaš previše samo u radu. da. I Ti si dobio odradi ga, i blagoslov i potvrdu i sve si dobio od svakoga i od mene i drugih prijatelja i muzičara i producenata. pazi, Znači, jel me veruješ da i dalje, i pored toga što sam ja dobio te potvrde i te blagoslove, ja i dalje sam u fazonu, ma brate, šta ako od ovoga ne bude ništa? I to je u isto vreme, ja sam vrlo često nekad i kontradiktoran sam sebi, ali naučio sam da šta god bude bilo u životu, da idem glava gore da, i samo napred. To je to, da, vrati, jebi ga, ono, jel propalo? Propalo je, ništa, koga jebe, nastavi da. dalje. Jel Ali makar uspelo? nećeš imati Uspelo onaj je, moment zajebao se. kao, i nećeš imati onaj moment kajanja što nisi probao, što Tako je, nisi tako je, pokušao. tako je. Znači, toga To je na neće kraju biti. krajeva, Da, to je na kraju krajeva što ono što ne želim da se dao Bog da doživim možda do 70. Ali da na samrtničkoj postelji ono samo pogledam u sebe i da vidim osobu koju sam mogao da budem, a ne ono što jesam u stvari. Prosto da. želim da mogu da odem pred Svetog Petra, što se kaže, i da kažem, kamion kaže, napravio si ovo, ja kažem, jesam. I Jesam. kaže, Ja sam. kida. Pa da li Kida. će da kaže kid ili Sveti ne, to je Petar. drugo pitanje. Sveti Ali Petar ono, da u upozorom životu kao, generalno kao, hajpujete. ovo si ti uradio, jesam. Ok, Da, ok, aj, to je to. da. Da, pred Kao, Boga da zbog stanem. toga ideš u stepenice gore. Kao. Tako je. Pa Da, mislim, vidjet ćemo šta, ali da mogu, da, cilj mi je da mogu da stanem pred Boga i da kažem ovakav sam. Napravio sam ove greške, da. napravio sam ove dobre odluke. Ponašao sam se ovako sa nekim ljudima, sa drugim sam se ponašao ovako. Za nešto mi je krivo, za nešto mi nije krivo. Ali to sam sve ja. Da, Izvoli. Znači, apsolutno, da. radi šta god ti želiš da Sudi radiš, mi. radi. Sudi. Sudi mi, da. Sudi, vrate, slatki, A, znači kako god. jel znaš za onu priču gde najviše talenta u svetu možemo da nađemo? Ne. Na groblju. Zato što su tu snovi koji nikad nisu realizovani. Ima smisla. Apsolutno ima smisla. Jer toliko ima i ljudi i života i umetnika koji nikad se nisu usudili da daju sebi šansu. Ja mislim da Ima smisla. to je nešto najtužnije za mene, a u isto vreme me i motiviše dosta, jer stvarno život je toliko kratak i kad nešto volimo i kad za nešto imamo strast, kao što ti imaš za muziku, to stvarno ne treba, znači, ne smemo da dozvolimo išta da nas spreči u tome. Iako je teško, iako okolnosti nisu najbolje, možemo makar 5 minuta dnevno da sednemo, da napišemo jedan stih ili da odradimo 4 serije iz benča ili da odemo da istrčimo kilometar ili, znači šta god, možemo makar minut, dva da investiramo u to i onda da Mhm. to povećavamo kako okolnosti postaju bolje, tako više da radimo na tome. Tako je. Pa Rašo, hvala ti puno, ovo je zaista bilo zadovoljstvo i čast i mnogo mi je drago što smo konačno vodili ovakve razgovore pred kamerom i pred mikrofonom i Takođe. eto, stvarno ti želim svu sreću u tvojoj muzičkoj karijeri i jedva čekam da čujem novi album i nove pesme i da, eto, imamo tu priliku da čujemo te tvoje dubokoumne ideje prosto kroz kontekst
muzike. Eto, Hvala hvala ti puno. ti, hvala ti Johnny na pozivu. Bilo mi je čast da ti gostujem na podcastu. Hvala ti što si pre svega, to moram samo ovo da kažem, hvala ti što si me našao dostojnim da budem jedan od tvojih senseja. Mislim, ne tvojih, ali od senseja na tvom podcastu, Da, to mi je, ono, i i meni je nadam velika se, čast. Da. nadam se da ćemo imati još ovakvih prilika, naravno, a ti i ja naše razgovore naravno vodimo i dalje razvijemo sledeću epizodu stvari. Da. Apsolutno, apsolutno. Mislim, sledeći put kad budemo ovako nešto snimali, Mhm. da tad jedva čekam da čujem tvoje utiske nakon izbacivanja albuma i pesama. Verujem, eto, da ćeš imati dosta toga da kažeš. Tad ćeš to će verovatno biti kad se budeš vratio sa broda. Mhm. Tako da verujem, eto, da ćemo imati razne neke nove teme i eto da ispričamo više o eto, našim tim razvojima ličnim i mislim da smo danas zaista da smo ovo najviše što smo ispričali, mislim da će najviše značiti ljudima, eto, poput nas koji su došli iz nekih teških vremena i pored svih predrasuda i stereotipa i posustajanja uspeli prosto da zadrže tu svoju ljubav i da rade na toj ljubavi. I gde god da se nalaze na tom putu, eto, nadam se da su naši komentari, naše iskustva koje smo delili, eto, makar malo ih pogurali dalje ka ispunjavanju njihovih ciljeva. To je sve čemu možemo da se nadamo na kraju, iskreno. Da će Da, Bog. da. Hvala ti, Rašo. Ovo je bila još jedna epizoda Super Sensei podcasta. Hvala što ste slušali.